Protekli tradicionalni majski susret zaštitara Srbije, koji je po 27. put organizovalo Udruženje zaštite na radu opštine Šid, okupio je stručnjake iz ove oblasti Srbije i Republike Srpske. Na skupu su učestvovali predstavnici Ministarstva rada i boračke pitanja i prezentovali podatke kakvo je stanje u oblasti zaštite na radu u Srbiji uz nepovoljnu statistiku iz prošle godine o broju povreda, kaže direktor inspektora Stevan Đurović. Ja sam, obraćajući se skupu, skrenuo pažnju i prezentovao šta je to inspekcija rada u toku prošle godine, 2018. godine, radila kad je u pitanju bezbednost i zdravlje ljudi. Prošlu godinu smo imali kao godinu gde je veliki broj smrtno stradalih, 53 su smrtno stradala lica, i preko 908 lica je teško povređeno. Predočio sam šta su uzroci stradanja. Uzrok stradanja je najčešće ljudski faktor. Ljudi koji u svojstvu poslodavca, izvođača radova i svih onih lica za bezbednost i zdravlje na radu i lica koja u čitavom tom spektru treba da preduzimaju mere veće bezbednosti zdravlja lica koja rade, zaštitne mere koje treba da koristi i sve ostalo, ne pridaju dovoljno veliki značaj svemu tome. Na proteklom skupu najavljeno je i donošenje novih propisa iz oblasti bezbednosti i osiguranja radnika, a koji treba da promene i poprave ovako nepovoljnu sliku o broju povreda, a pogotovo onih sa smrtnim ishodom u Srbiji.